Motociklisti niškog kluba Road Guardian tradicionalno su pred novogodišnje praznike na atraktivan način doneli paketiće deci koja se leče na dečim klinikama Univerzitetskog kliničkog centra. Prvo smo nam je Deda Mraz letao iz proza, pa smo juče dobili paketiće od škole i evo danas baš se prijatno iznenadila, nismo očekivali bajka, ali baš i letao. Dočekani su širokim osmesima. Nema posebnog motiva. Motiv je sreća koja pokreće i deca, za koju živimo svi i jednostavno život za tu decu što dajemo. I to je najbolji motiv koji može da postoji. Zbog epidemiološke situacije ni ove godine nisu ulazili u zgradu, ali su mališani čuli njihovu poruku i zajedno sa bajkerima u odelima Deda Mraza i Dejanom Najdanovićem Najdom pevali o drugarstvu. Kako da vam kažem, meni su oči bile pune suza dok sam gledala dirljive scene, iz koliko ljubavi i posvećenosti su oni došli i još više koliko ovi naši mališani koji su trenutno bolesni imaju široke osmehe i u tako teškom trenutku u kome jesu sa osmehom primaju ovo. Ovo to je najlekovitije sredstvo koje može da postoji, jer dolazi iz srca i iz duše, a pesma koju su im otpevali, ja mislim da će pamtiti jako dugo. Deca su oduševljena ovim prizorom velikih vučnih motora koji prolaze sa Dedom Mrazima, koji voze i koji će ih na trenutak otrgnuti od ove njihove svakodnevnice, kao što su bajkeri rekli, sledeće godine da se vidimo na nekom drugom mestu i da ne budete više bolesni. Je li trebalo dosta napora da se prikupe sve ovo? Pa jeste, jeste, dosta je napora, ali je tu puno želje, motivacija je uvek tu, tako da nama to ne pada teško. Ova akcija već je tradicionalna, a paketiće su dobila sva deca koje se trenutno ovde leče.